mislim da je sterilizacija najbolje rješenje za rešavanje pasa lutalica i udomljavanje štenaca. Prvenstveno, štenci su ulice. Smatram da mogu lako da se udome, mnogo lakše nego odrasli psi. A sterilizacijom se razbijaju čopori, smanjuje se agresivnost pasa, nema više skotnih ženki i tako dalje. To je problem svud u svetu. Ja uvek pričam i stalno stvarno stojim iza toga da prvo treba restriktivno biti vrlo oštar prema nesavesnim vlasnicima pasa koji svoje pse puštaju po gradu, odnosno kad im se psi jednostavno dosade, oni ga donesu i puste ga u grad. A s druge strane, ono što mi možemo da uradimo, znači ono što zakon o veterini, zakon o dobrobiti životinja dozvoljava lokalnoj samoupravi da preduzme određene mere ka kontroli populacije nezbrinutih ili napuštenih pasa, namerno koristim reč kontrolu, jer je jako teško koristiti bilo koju drugu varijantu priče, suzbijanje, iskorenjavanje, to je već za neki drugi problem terminologija, je sterilizacija pasa, znači bukvalno prekidanje procesa dalje reprodukcije tih životinja, tako da za par godina imamo drastično smanjenje cele te populacije. Međutim, ono što pravi problem, ne samo što će praviti nama i što drugim gradovima, je stalni priliv novih životinja sa sela i sa periferije. Mi imamo jako često sliku koja se evo sad upravo dešava ovdje u gradu, da kada se ljudi povuku sa vikendica, svi psi koji su preko leta navodno njihovi, budu skoncentrisani na užoj teritoriji grada i onda nastaju problemi. Prvi i osnovni problem je povređivanje, odnosno ujedi građana, pa onda dalje sve mogućnosti prenosa određenih zaraznih bolesti, rasturanje smeća iz kontejnera koje onako svako jutro se vidi, ja to lično svako jutro gledam i dajem neke svoje komentare i sugestije, ali jednostavno nemoguće dok se ne smanji cela ta priča pasa, oni moraju da jedu, mislim, na kraju krajeva živa bića su i ni stalno ona priča koja se kaže nisu oni krivi što su tu, jeste istinita. Mnogo sređenija društva i mnogo sređeniji gradovi i države imaju problem pasa lutalica. Problem pasa lutalica konkretno je, opet se vraćamo, faktor čovjek. Ti psi nisu pali s neba, znači neko ih je napustio, ostavio, dovezo i konkretno postoji problem. Vidi se po gradu da su psi sterilisani, obeleženi plavom markicom i to je u principu jako dobra stvar. Znam da je Nemačka rešila taj problem sterilizacijom, rešavaju i Bugari. Pa uglavnom sve države rešavaju problem na taj način sterilizacijom. Smatram da hvatanje i uspavljivanje pasa uopšte nije rešenje, zato što na mesto jednog psa sklonjenog dođe pet manjih i opet je ista priča, opet se isto psi razmnožavaju, reprodukcije itd. I zato smatram da je sterilizacija, znači pas koji je sterilisan, on ostaje na tom mestu, nije agresivan, ako je agresivan onda bismo voljeli, kao i svi ljudi ostali koji se boje, da budu sklonjeni s ulice. Tako da verujem da se sterilizacijom mnogo, mnogo može dobiti, jer se broj iz godine, to ne može odmah da se reši, ali se broj iz godine u godinu znatno smanjuje. Znači ništa ne može preko noći da se reši, ali ženka se u prosjeku koti 2-3 puta godišnje i ako ima 5 štenaca, to je 15 štenaca godišnje od samo jedne ženke, a koliko ih ima u Zaječaru. Svi smo svjesni toga da postoje ljudi i koji se boje i koji ne vole životinje, ali ja bih isto voljela da nam se ti ljudi priključe u rešavanju ovog problema, zato što znam da je strašno pustiti dete do prodavnice, a ispred zgrade je 5 pasa, 10 pasa. Samim tim, sterilizacijom se smanjuje broj i agresivni psi postaju uglavnom mirniji. Tako da, volila bih i da se ti ljudi priključe koji ne vole pse ili ih se boje, da zajedno rešimo ovaj problem. Ono podrazumeva, znači, prekidanje reproduktivnog ciklusa kod ovih životinja, hiruškim putem, odstranjivanjem kompletnih polnih organa, odnosno testisa kod mužjaka i materice jajnika
kod ženki, malte ne, u hirurgiji je to rutinska metoda, radi se vrlo brzo, efikasno, praktično, da nema nikakvih postoperativnih komplikacija kod pravilno rađenih zahvata i jeste da postoji jedna određena doza rizika kod neizbrinutih pasa, jer nemamo neku celu kompletnu priču iza toga. Nije tako skupa metoda, razlika, odnosno da li uopšte ima razlike između te metode i azila, to je međusobno povezano. Azil bi po meni trebao da bude samo privremeno prelazno rešenje dok se ti psi kompletno veterinarski izbrinu, znači odradi ta sterilizacija, vakcinacija, čišćenje od parazita i određeni broj pasa se vraća u svoje stanište, odnosno delove grada. Akciju sterilizacije pasa gledam jako pozitivno, znači pomerilo se nešto sa mrtve tačke od pre par godina. Te ljude koji sprovode akciju, ono, treba pozdraviti sa strane svih ljudi u ovom gradu. Smatram da je broj jedan neodgovorno vlasništvo. Zato što ako je čoveku ženka u teranju, ispred kapije se skupljaju mužjaci, on uzme tu ženku, pusti na ulicu i neće više da brine o njoj, ili onda se pojave nepoželjni štenci koji se također puštaju na ulicu. Znači, sterilizacijom i vlasničkih pasa kao i lutalica može mnogo toga da se reši. I smatram da je kažnjavanje neodgovornih vlasnika vrlo, vrlo bitna stvar u svemu ovome. Novčana kazna, najbolje rešenje, ali smatram da pre toga treba da ide edukacija, da se ukaže vlasnicima kakav problem prave, zato što možda neko ne razmišlja na taj način, kakav problem prave time što puštaju pse na ulicu i time što ne sterilišu svoje ženke, a nemaju registrovane odgivačnice itd. Plano su razne aktivnosti. Znači, jedna od aktivnosti koja je sad pokrenuta je sa udruženjem ljubitelja životinja Beta, koji su u stvari glavni koordinatori u ovom ciklusu sterilizacije pasa. Dalje su u planu određene aktivnosti komunalne policije, obzirom da je već niz godina prošlo od kad je stavljeno da je obavezno čipovati pse i vakcinisati, znači oni će dobiti najverovatnije mogućnost kontrole da li su psi obeleženi i preduzimanje određenih mera, što se već recimo u Beogradu radi, daje jako dobre efekte, obzirom da je po veterinarskim propisima svaki pas koji je obeležen, on je vakcinisan protiv besnila, odnosno određene službe mogu odmah da provere zdravstveno stanje tih životinja. Postoji još jedan problem koji je jako prisutan u gradu, da stanari određenih zgrada hrane te životinje. S jedne strane je to dobro, s druge strane je problem što drugi broj stanara koji jednostavno ima prava da ne voli te životinje izražava svoje nezadovoljstvo, ali ja se nadam da ćemo do kraja proleća već završiti jako dobar broj tih sterilizacija i posle toga preduzeti još neke mere koje mogu u skladu sa zakonskim mogućnostima da se preduzmu. U principu svi su zakazali. Problem, najveća odgovornost treba da snosi vlasnik psa koji je to psa ostavio, dovezu ili istrano ulicu. Znači, konkretno edukacija i kaznena politika. Na drugom mestu pa društvo, svi, znači bukvalno svi. Znači, ne možemo sad nikako, svako u svom domenu snosi deo odgovornosti. Od onog koga je pustio preko gradskih struktura, državnih struktura, ljudi običnih, nas, građana, znači svi su deo, svako svoj deo odgovornosti snosi. Ima Kragujevac, Beograd, Mladenovac, za Niš nisam sigurna. Uglavnom, ovi veći gradovi imaju azile za pse i po nama bi azili trebalo da budu protočni. Znači, psi se oglašavaju redovno, udomljavaju, agresivni psi se trajno zadržavaju. I jer ako psi budu non stop u azilu bez ikakvog udomljavanja, to je neodrživo. Niko neće to da finansira jer se psi samo nagomilavaju i ostaju tu. I smatram da to nije dobro rešenje, dok za protočne azile je već moguće da se održe. Zaječar već duže niz godina ima projekat izgradnje azila za pse.
bio je problem, kao i što je sve što treba da se reši na strateškom nivou u ovoj zemlji, možda problem nezadovoljstva okolnog stanovništva, lokacije, izbor lokacije, izbor mikrolokacije cele priče, određeni zoohigijenski uslovi. Lokacija koja je rešena je u selu Gornja Prlita. Tamo je već odrađena određena infrastruktura. Trenutno se još završavaju neki radovi na samom azilu. Ja očekujem da će isto do kraja proleća bi trebalo tu da se okončuju neki radovi prve faze koja je predviđena izgradnju toga, znači da može jedan broj pasa da bude tamo smešten. Kvaliteti i da li uopšte treba da bude azil, ja to stalno govorim, obišao sam par azila i nisam nešto oduševljen baš načinom držanja pasa, to jako, jako puno košta i mislim da je to mnogo skuplja varijanta nego sterilizacija pasa. Sve azile koje sam ja video su u nekoj poluprivatnoj ili privatnoj verziji uz neke blage donacije gradskih uprava, odnosno opštinskih uprava, jer, kažem, to je jako veliki zalogaj za bilo ko se toga lati. Naslanja se na više zakona koji moraju da se ispune, naslanja se na niz problematika koje mogu da budu praćene samom pričom smeštaja pasa u azilu i njihovog držanja nadalje. Tako da ja stvarno ne znam koja uprava ga zvanično ima, sve su nekako poluprivatne varijante i podržane su i sa jedne i sa druge strane, međutim tu ima jako, jako puno rada, jako puno ulaganja, prvenstveno ulaganja, kad su ulaganja adekvatna, sve ostalo može da se reši. Azil za pse je potreban. Znači, to je sva savremena društva, pa i norme Evropske unije to traže, ali to je malo veći zalogaj, što bi se reklo. Traži jako održavanje, traži armiju ljudi koji će to raditi. Ja znam da ovde postoji neki pokušaj nekog azila, čuo sam, i u principu tim ljudima treba pružiti podršku i sa njima krenuti. Ljudi koji imaju afinitete, koji žele da učestvuju, znači lako je pričati. Znači pričati, ali treba raditi. Znači i neki ljudi su to krenuli da rade i njih treba pozdraviti, pomoći koliko god može, da li iz gradskih struktura, da li građani, znači na sve načine treba im pomoći. Najhumanije je okupiti te ljude koji će to raditi na taj način na koji rade, morate imati adekvatnu veterinarsku negu, onda ne sprave, nego ljude koji će hvatati te pse, znači mehanizaciju i sve ostalo što ide uz to. Znači, to je onako grubo rečeno. A sad, normalno, to je jako široka tema i o tome može da se priča mnogo duže nego u ovih par minuta. Nemamo tačan broj, ali smatramo da ima od 1000 do 1200 pasa na ulicama Zaječara. Za sada je sterilisano 13 pasa, dva mužjaka i 11 ženki. Sve ženke u Avnoju su sterilisane i deo Belog Brega. Tako da sada krećemo na škole, školska dvorišta, na ključ, deo kod groblja jer se tamo mnogo skupljaju. Ne može ništa preko noći da se radi. Ni u jednoj državi se nije rešio problem preko noći. Ali recimo da će za godinu dana znatno manji broj, zato što je njima životni vek na ulici mali. Neki uginu od gladi, neki se smrznu, neki se razbole, neki udari auto. Ali ako su sterilisani i nema više reprodukcije, onda se broj iz godine u godinu znatno smanjuje. I smatram da je to jedino korisno rešenje za ovaj problem. Broj pasa na teritoriji grada, postoje razne metode utvrđivanja broja pasa. Ja nisam pristalica ni jedne te metode kao neko ko se ovim bavi duži niz godina. Sada trenutno na teritoriji grada ima više od 1000 pasa, obzirom da su se tu povukli psi takozvanih vikendaša o kojima smo već pričali. U toku leta je tu verovatno cifra od 800 do 1000, ipak je teritorija grada prilično velika. Ti psi se kreću uglavnom u grupama, da ne koristim reč čoporima. Tako da je diskutabilna cifra, ali se ona kreće oko 1000 pasa. Da li je skuplje sve ovo ili povrede, da se razumemo nešto, znači ono što svi treba da znaju, ujedi pasa će biti još dugo godina. To nigde u svetu u potpunosti nije rešeno, postoje zemlje koje su to nekim drugim drastičnim metodama rešile kako treba, pa su onda primenile neke druge metode.
naša obaveza je da krenemo malo aktivnije u priču smanjenja i kontrole populacije napuštenih pasa, u nadi da će i određeni broj ljudi početi da se ponaša prema tim životinjama onako kako treba. Znači, ja sam stalno se trudio da dajem ljudima savjet i onima koji dođu u lični kontakt sa mnom i putem se sredstva javnog informisanja da ne treba dozvoliti deci stalno da diraju te pse po ulici. Psi imaju svoj mir i oni u principu jako, jako retko reaguju na građane. Ne tvrdim da totalno postoji neko međusobno nereagovanje ako ne dođe do nadražaja, ali uglavnom psi neće reagovati ako ih neko ne dira. I da nije 1200 pasa, pa je mnogo. Znate, sami živimo, deca idu u školu, normalno da ćemo prezaštititi decu. Treba svima posvetiti pažnju, znači da ne bude sada greške da ljudi koji vole pse favorizuju samo pse i da samo psima treba razmišljati. Normalno, većina nas smo i roditelji, imamo i kućne ljubimce. Znači moramo i jedno i drugo, moramo nekako naći neki balans, sve to izbalansirati. To traži mnogo rada, materijalnih sredstava od strane i države i lokalne samouprave. Normalno, težak posao, ali je jako bitno da se sve to pomerilo sa mrtve tačke i da to nije isto kao pre godinu, dve. Da je to sve onako lepše izgleda, bolje, mislim, uspravačeno. Bilo se već. Da.